Velikogospojinski post je jedan od najstrožijih postova. Ovaj post traje dve nedelje i uveden je u čast i prema primjeru Presvete Bogorodice, Majke Božije, koja je vreme pre smrti provela u stalnom postu i molitvi. Velikogospojinski ili samo gospojinski ili bogorodičin post uvek počinje dve nedelje pred uspenje Presvete Bogorodice, znači danas na praznik Makaveja, i prvi pomeni ovog posta su u 9. veku u spisima svetog Teodora Studita, a u ovom obliku ustanovljen je u 12. veku u Vizantiji. Zovu ga još i malim vaskršnjim postom iz razloga što je jako strog i u stvari predstavlja sliku posta i molitve koju je Bogorodica držala pred svoju smrt, odnosno pred svoje uspenje. I iz tog razloga negde crkva prosto iz pijeteta i poštovanja i kulta prema Bogorodici uspostavila je ovaj post koji mi na kroz duhovnu i telesnu disciplinu negde se saobražavamo podvigu Presvete Bogorodice. Gospojinski post je najkraći od četiri velika godišnja posta. Iako je najkraći, ovaj post je veoma strog i tokom naredne dve nedelje jede se uglavnom hrana pripremljena na vodi. U tipicima velike crkve kaže se da se on posti na vodi, da su samo subota i nedelja dani kada se koriste ulje i vino, a gospodnji praznik preobraženja se posti na ribi. Kult Bogorodice je veoma prisutan u čitavoj hrišćanskoj, a samim tim i u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Iz tog razloga mnogo ljudi će se naredne dve nedelje uzdržavati od mrsne hrane, ali i od loših misli i dela. Ljudi zaista, imajući u svesti taj odnos prema Bogorodici, tu ljubav i zaštitu koju imaju od nje, na taj način i čine podvig i žrtvu posta, mi moramo negde samo da prosto saobrazimo naš život takav kakav je mogućnostima, pa tako da i oni koji prosto imaju neke komplikovane životne okolnosti i uslove mogu i malo blaže da poste ovaj post. Velikogospojinski post se završava 28. avgusta na Veliku Gospojinu.